Poštovani Aranđelovčani, dobar vam dan. Obraćam vam se samo jednim povodom. Zašto i dokle će da traje ova postizborna tišina? Jesu naprednjaci dobili 7 ili 8 mandata manje, jel, bio je i red, oni pobediše kao, dobiše najveći broj glasova, ali nema nigde nikoga. Neki su, što se opštinske uprave tiče, na nekakvim bolovanjima, neki su na odmorima, nekim ugovorcima su, dakle, kad kažem ugovorcima, onima koje su zaposlili, te da rade u call centru za vreme kampanje, te da rade ovde, te da rade onde. Ugovori raskinuti, rečeno im je, javite nam se na leto. Kakvo crno leto! Nego sam htela da vam kažem da nema nigde nikoga. Nakaradna vlast se ne hvali brojem osvojenih glasova u Aranđelovcu. Nema ih nigde. Nema ih nigde. Ne hvale se po društvenim mrežama, ne hvale se po portalima, ne hvale se po društvenim mrežama. Znate kako je to bivalo do sad. Nisi mogao da ostaneš živ od njih, ni pre izbora, ni u toku izbora. Kakva crna kampanja, a tek posle kampanje. Međutim, sad ih nema, znate. Ne oglašavaju se, ne možete ni ovde da ih vidite nigde, svi su se posakrivali. I sad ja onako, slušajući po znacima navoda tu, kako bih nazvala, postizbornu tišinu koja zaista dugo traje, razmišljam da li će SNS napraviti vlast sa SPS-om. Možda. Ali će to zasigurno značiti da SPS svih ovih godina unazad je podržala sve ono što je nakaradna vlast radila u Aranđelovcu i što će značiti da će podržati i u buduće. Možda će i SPS da napravi vlast sa 15 odbornika opozicije. Otkud vi znate? Ova postizborna tišina koja dugo traje, mogu vam reći da sluti na sve i svašta. Svašta ste nešto govorka i priča, ali ja se nikada time nisam bavila, pa neću ni ovoga puta. Jedno je sigurno, 15 odbornika opozicije imaju jedinstveni čvrst stav da svakako niko neće u koaliciju sa SNS-om, što je sasvim prirodno i normalno, jel? Mi se i borimo protiv njih svih ovih godina unazad, ali vidjet ćemo šta će SPS da uradi. Ono što je zasigurno tačno jeste da konstitutivna sednica će se održati 5. 6. 7. maja, znači negde oko Đurđevdana. Postoje li iznenađujući faktori? I u to ćemo se, jeli, uveriti jako brzo. Ali što volim ovu postizbornu tišinu? Pa vi nemate pojma. Prošla kampanja, prošli paketi, prošao asfalt, prošao tucanik, prošla rizla. Milioni evra utrošenih u poslednjih samo mesec dana kada su izbori i kampanja u Aranđelovcu u pitanju. Ali znate, ni ovi nakaradi ne znaju šta će. Mislim, prosto njima mora koordinator da dođe na 3 dana da im da nekakve savete, da im kaže šta će i kako u buduće da rade. Dopada mi se ova postizborna tišina, ko će sa kim, kako, neće, ko će biti predsednik opštine, ko će koga podržati, šta ko traži, ima li gramzivih u ovim pregovorima, šta se sve šuška i ne šuška, nije ni važno. Ali volela bih da pratite situaciju i da u narednim tim danima posle praznika vidimo ko je vera, a ko ne vera, ko želi dobro ovom gradu, a ko ne. I svakako ćemo se čuti, znate. Srećni vam praznici, provedite ih u miru, zdravlju, u krugu porodice, u raspoloženju, a mi se čujemo posle istih. Prijatno i doviđenja.